Dobroveče, s kim razgovaramo? Nešo Štutgard, gospodin Milan. Dobroveče, Nešo, kako ste? Dobro, kako ste vi, gospodin? Evo, super. Ja vas malo slabije čujem, pa sam zamolio gospodu, ako možda vas pojače ili vam nešto. E, pa evo, čulo vas je režija. Hoću vas pozdraviti sve, pogotovo tebe, Milane. Hvala. Publiku i vaše goste. Hvala najlepše. Nema na čemu. E, imam jedno par pitanja za Dalilu i dva pitanja za gospodina Štutgard. Izvolite. Da ne bi dužio. Pa da počnemo odmah. Dobroveče, Dalila. Dobroveče. Je se čujemo, Dalila? Čujemo se. Ja vas čujem. Ne znam da li vi čujete mene, ja vas čujem. Hoćete mi reći samo iskreno šta se dešava kad ste bili drugi put? Da li je tata osudio ono sve što ste uradili, iskreno govorio, pošto sa Marijanom niste bili, kad ste bili, vjerovatno nije hteo da priča s vama. A jeste osudio, naravno da jeste i... On je ostao pri istom svom stavu koji je držao i dok sam ja bila u realitiju, koji ja nisam mogla da znam tačno ono što se kaže u tančine. Pitao me što mi je to trebalo sve. I onako, iskreno da vam kažem, gledala sam da izbjegavam da pričam sa njim o realitiju, jer ja onog trenutka kada izađem iz realitija, za mene je to totalno sve završeno i stvara mi se averzija na bilo koji pomen kad neko me ispituje pa kako bilo, pa što se ovo ovako desilo, što se desilo. Sve što se izdešavalo, tako se izdešavalo i ja ne mogu od toga da pobjegnem. Niti da se operem, niti želim da se perem od bilo koje priče. Svakako. Moje greške su moje greške. Ja nosim svoje breme na leđima i to je to. Jako mi je žao što sam povrijedila oko sebe sve ljude koji me vole najviše na svijetu, koji su mi podarili život. To su moja majka i moj otac. Oni dan danas ne mogu da vjeruju da sam ja napravila te stvari koje sam napravila. I dan danas su zbog mene i mog učešća oni najstrašnije osuđeni, nazivani pogrdnim imenima, ne znam nija šta, naravno ja tu u paketu, ali nekako oni prolaze kroz kompletnu tu osudu zajedno sa mnom. Tako da trudim se da kada sam s njim, apsolutno ne pričam o realitiju, onako više sam bazirana na tome da mi on priča kako, ne znam, dolaze tu ljudi da se slikaju, kako su ga zavoljeli kroz te neke njegove izjave koje je davao, jer nikada nije mijenjao mišljenje od početka realitija pa do kraja vezano, da li za Dejana, vezano za tu moju vezu koja je bila. Jedino mišljenje koje je mijenjao je za mene, a to je da je u početku pričao jako loše stvari, to da ne trebam da se vratim kući zbog svega što sam uradila i tako dalje. Gdje je vremenom, kako je moja veza ta išla dalje, gdje je on mijenjao mišljenje i gdje je rekao da naravno trebam što prije da se vratim kući i da se realiti što prije završi da bi, eto, onako izvukla se živa, što se kaže. Reći da ja, mi smo se čuli par puta i reći ti samo da mi ne osuđujemo tebe opet što si njega prevarila, nego posle toga imam još jedno pitanje samo kratko za tebe, pa ću preći na Stefana. Reći mi samo da ako već hoćeš da se opereš svega ovoga, ali ja mislim da ima i nade i šanse, sve, to je sve gotovo između vas. Zašto ne pošalješ auto Dejanu i da kažeš zdravo, doviđenja, više nema šta me veže za tebe? Šta da po... Auto. Vidite, auto stoji. On može po auto da ode kad god želi. Ja sam rekla, ne mora on da dođe, može da pošalje nekog. Ja zaista niči lični vozač nisam, niti šofer. Ja imam svoje auto, da vozim sad i drugo auto, ne pada mi na pamet. Znači, auto nije zabranjeno, na autu nije postavljena bomba, nisu, kako on kaže, presečene kočnice ili ne znam nija šta. Auto je parkirano kod mog oca kući, on može doći, može da pošalje nekog, ima svoje drugare, neka dođu po to auto. Registracija mu ističe u augustu, ako ne bude došao da ga uzme. Evo, može sad da iskoristi priliku, ako smatra da bi se sreo sa mnom ili nešto, evo ja idem sutra na more, može da iskoristi priliku i da ode tamo ili da pošalje nekog. Moj otac će njega dočekati na najbolji mogući način, jer stvarno nema ništa protiv njega. Iako je to iznosio te priče koje je iznosio, moj otac i dalje ostao pri stavu da on njega voli i da smatra za njega da je dobar čovjek. Ja se u to ne miješam, ne petljam se i to je to. Neka iskoristi priliku, neka ode. Ako ne bude otišao, auto će isteći registracija i može da se slika sa njim, a meni stvarno ne treba, niti ću ga uzimati, niti ću ga više voziti, niti bilo šta. Ja sam ga vozila tih par dana dok sam bila u Bosni, jer nisam imala svoje i morala sam da odem. Tad sam bila u kupovini svog auta i morala sam da idem da se vidim sa ljudima i da vidim to drugo auto i tako dalje.
Ne, ne, Dalila, okej, ali vidi, postoji jedan način da ne morate se sretnete i da dođete jedan kod drugog, da stavite lepo na slep službu i da ga povedete, da ponesete tamo gde treba. To je moje. Ja stvarno, gospodine Nešo, ne mogu da se zamaram sa tim stvarima. Imam svoje obaveze da ja i dalje budem mama nekom i da rešavam njegove životne želje ili probleme ili bilo šta, rešavala sam 5 godina, nema potrebe i dalje. Znači, gospodine, ako želiš da rešiš svoj problem, da li ti auto potrebno, nije ti potrebno, izrazio si želju za njim, možeš da odeš i da uzmeš svoje auto. Ja da sam izrazila želju za bilo čim, da li što imam u veterniku, imam, nemam, nebitno, ili u futogu, ja bi otišla i uzela to. Ne bi sigurno čekala da mi donesu rode ili da se on smiluje da mi doveze, donese, nebitno. Ima ruke, ima noge, ima vozačku, ima svoje prijatelje koji isto voze, ima brata koji vozi, ima tatu, ima sve. Neka dođe, neka uzme šta god da mu treba, ne samo auto. Ja nisam nikom zapečatila ni vrata od kuće da ne može ući gore da uzme šta hoće. Niti sam ga istjerala, niti sam... Jesam pričala u momentima u zadruzi, uzet ću ti sve i ovo i ono. Ništa nisam... Utripala sindira. Ništa nisam, hojda, ništa nisam nikom uzela, niti mi stvarno... Bilo šta treba od njega, može da dođe po to i to je to. Izvini što te prekidam, reći ti samo da upravo si može jedan drugo to, ali to može se vrlo lako rešiti. Ali uopšte nije problem. Ja ti želim sve najbolje i želim ti da ostaviš neki nov život i da nemaš tog cara više i to je to. Nema toga, hvala vam. Stefane, dobroveče. Dobroveče, Nešo. Mi smo se čuli, Stefane, ja sam rekao da si jedan od boljih omaka, sećaš se. Sećam se, da. Da imaš ono izvini u sebi, sećaš se to. Sećam se. Ajde sad pošto vidim da si malo kontradiktoran, izvini što ti ne persiram, mogu tata pogodnjavati. Naravno. Sad mi reci, molim te, vraćaj se na tu treću sezonu i pod kojim pritiskom si ti rekao da ti se Dalila nabacivala? Samo mi reci, molim te, da li je to istina da si to rekao? Pa istina je, verovatno da sam to rekao, ja se sad ajde ne sećam, ali znam da je... Ne, izvini. Nisam imao pritisak. Ko je rekao da sam imao pritisak? Ja to nisam rekao, to je Dalila. To sam ja rekla. Ona je rekla to, gospodine Nešo. Pešo, nisi se baš... Da. Pogrešili ste, zamijenili ste teze. Ne, nisam zamijenio teze, nego me niste čuli dobro. Ja znam da si ti rekao, ali pod kojim pritiskom si ti se to rekao? Ali nije on i rekao pod pritiskom? Ne, on pita pod kojim pritiskom, kao zašto je rekao to. Aha, zašto, evo, bolje pitanje zašto je rekao, eto. Da, evo zašto si rekao. Pojma nemam. Morat ću da vratim snimak da vidim kada sam to rekao i zbog čega sam to rekao. Pitanje je gledalaca stiglo, ja znam. Ne, to je stvarno tako bilo, ali... Apsolutno se ne sjećam zbog čega sam to rekao. Ja se sjećam da su prije toga, prije nego što će on prokomentarisati, su komentarisali Lepi Mića, Dali Marko i Zorica Marković. Svi su onako u krug komentarisali. I na kraju su, mislim, ti Milan rekao, ajde da čujemo i Stefana, gdje on ustao i rekao, pa i ja smatram da je tako bilo. Smatram da je zaljubljena, bila je da je zbog toga otišla. Eto, tako je. Ovo je stvarno tako bilo. Stefane, posjetiš li se samo kad si ulazio u zadrugu da gospođa Dalila, tačnije gospođica sada, nije htjela s tobom da se pozdravi? Pa, zar znaš zbog čega nije htjela se pozdravi s tobom? Pa znam, upravo zbog ovoga. To. U redu. Stefane, ja ti stvarno želim se najbolje, ja više nemam pitanja, ali samo iskoristit ću jednu priliku. Milane, izvinite, molim vas, pošto gospođica Marijana, čini mi se da je to iz Srećke Mitrica vaša. Ona je matičar, stalno nas pozdravlja i ja ću je pozdraviti od srca i reći sve najbolje i vama želim sve najbolje u životu. Mirjana. Mirjana, izvinite, Mirjana, da. Hvala Nešo, ostanite i dalje uz emisiju Narod pita i televiziju Pink. I gledajte nas do kraja, bit će zanimljivih i priloga i pitanja koje sam spremio večeras za moje goste. Hvala Nešo, pozdrav se u Štutku. Pa što, Štutgart? Dalila, a reci mi, da li si nekad u situacijama namerno kada si videla da caru smeta? Jer ja znam, on sedi tamo, bi se posvađali, ti sedeš za sto. Kome znam? I ti se smeškaš nešto, pričate vas zove nešto, ko znam. Ili se smetite drugima nešto za stolom i on mi pokazuje sa garniture. Nisam. Da li si nekad namerno prekosila? Ne, nisam. Ja sam sa Stefanom uvijek se družila onako kako... je meni u tom trenutku prijalo i odgovaralo. Izbjegavala sam druženja sa njim onog trenutka kada bi bila sa Filipom u vezi, jer sam znala da... Šta je ovo? Okej, i? Jer sam znala da njemu smeta to. Ali svaki put kad nisam bila sa njim, sa Stefanom sam razgovarala na najnormalniji način. Sprdali smo se, to su bile šale vezano za reality, da li za nekog učesnika, da li za neku tvoju izjavu, tvoju facijalnu ekspresiju ili bilo šta drugo. Tako da ispalo je kao da smo mi pričali na neke teme.
kao da smo pričali na neke teme koje su od nekog krucijalnog značaja za život, za ljubav, za ne znam nije šta. I smetalo mu to. Ja to nisam u tim trenucima tako gledala. I ti si čak rekao jednom trenutku, Dalili, nemoj ti mene da koristiš kako bi se njega pravila ljubomor. Sjećaš se kad si ustao? Pa ne, dobro, zato, baš zbog ovoga, upravo zato što je ona uvijek bila sa mnom ok, kada nije bila s njim uvijek. Da, i ti si rekao meni Dalila to kad nije... Čekaj bre, ona, pošto znam koliko je namazana i kako ona to sve dobro može da i zamuti, da razumeš, premaže, gdje sam i onda, znaš, ono, tamo svašta ti pada na pamet, Milane, u takvom prostoru gde to mi je palo na pamet u tom trenutku, da ona namjerno sad sa mnom priča, komunicira, smije se, ne znam ja šta, samo da bi ljubomorisala cara, razumeš? I ovo je upravo, stvarno, eto, ja sam negde i sa Filipom bio mnogo bolji kada su oni bili razdvojeni. Ne samo sa Dalilom. Čim se njih dvoje spoje, odmah sam ja i sa Filipom totalno drugačije na nekoj distanci, sa njom pogotovo. Upravo zbog tih nekih situacija koje su bile, da uopšte ne dođe do sumnje neke ili ne znam ja čega, da tu razumeš nešto ima između nas. Tako da, jeste jako čudan naš odnos bio nikada, uvek smo se nešto smijali, zezali, ne znam nija šta, ali eto, to je tako kako je bilo. Mislim, šta da kažem, ne znam. Reci mi, kada si pokušao, ti sudeći po onome koliko sam ja mogu da shvatim, i gledaoci, vjerovatno neki, ti protiv Milice lično, Male Veselinović, ništa lično nisi imao, tako? Ništa. Ono je tebi čak bilo možda i super za kad reality, komentariše. Da, za neke situacije. Imala ona dobre ovaj komentar. Jako dobro za svoje godine. Da. Je li ti bilo krivo kada je Mesur zabranio ti da je komentarišeš? Ne, zašto bi mi bilo krivo? Mislim, bolje da mi odmah rekao da mu smeta i da ovo i da ono, nego da me je pustio i da... Zato sam ja njemu svoj put rekao, reci mi ako imaš nešto da mi zamereš, kaži mi, bez obzira što sam ja znao negde šta su moje greške, gde ja preteram, pa i vređao sam je u nekom trenutku. Tako da, jako loše s moje strane, ali da mi je odmah rekao, gledaj ovo, ja imam ovo mišljenje, ona je moja devojka, voli mi je, vamo, tamo, pusti me, brate, razumeš, znam ja šta radim i to je to. Ja sam ga u jednom trenutku odveo u onaj štek, iza gde je ono, kod WC-a gde ima kao ka rajskom onom vrtu, gde sam ga pitao, reci mi, ali igraš reality, nemoj ja da se ovde glupiram, blamiram zbog tebe, razumeš ono, kaži mi ako igraš reality, okej, neću ni da te komentarišem. Imaš pravo, da. Razumeš? Daj samo mi nešto reci da... I eto, ispalo je da... Ajde da vidimo, dragi gledalci, kako je izgledao Stefan u trenutku kada mu je Mensur zabranio da komentariše Milicu. Vratite se.